Ovo je tradicionalna akcija Crvenog krsta u nedelji Crvenog krsta kada se rodilo u našem porodilištu šest beba. Od toga su četiri devojčice i imamo dva dečaka. U pripremi je jedna trudnica, znači danas možemo očekivati možda još jedan porođaj, još jedno dete. Jako lep gest, jako lepa akcija. Našim bebama i majkama je uvek dobrodošla ovako neka akcija i neki paketići u smislu i pampers pelena i kremica i tako da je ovo nešto što je stvarno u našem porodilištu jako dobro i lepo je da se vidi. Inače je, što se tiče broja porođaja, u prethodnoj godini u prvom kvartalu imamo 184 porođaja, a ove godine 169, znači 15 porođaja manje, nešto manje od 10%. Mada i prošle i ove godine to ide u talasima i onda mi možemo ipak očekivati trend koji je i prošle godine, znači očekujemo da će ipak biti broj porođaja, makar u tom broju da nemamo neki značajni pad. Znači u prvom kvartalu je pad od nekih 8%, možda i 8-9%.